A što se tiče izbornih koalicija, ja samo hoću da vam kažem jednu stvar, da prvo mi sačekamo da vidimo izborne rezultate. Možda bude i velikih iznenađenja, možda ne učestvujemo u sastavu nove vlade, možda neki drugi mogu da oforme većinu. Nek maske padne. Suverenistička politika je politika brige za narod i državu. Da moja deca, kao i sva druga, budu prva generacija koja je rođena u miru i živi svoj život u miru. I prvo što ćemo se založiti ulaskom u Narodnu skupštinu, to je da naša vlada izglasa deklaraciju da je Krim sastavni deo Rusije. Koliko su para olupali upravo ti partijski kadrovi koji su nesposobni i koje moramo da menjamo. Naše opštine su najnerazvijenije na nivou Srbije. Srbi ne gube ništa, Albanci ne gube ništa, Crnogorci ne gube ništa. Pokret Levijatan živi za Srbiju se oštro bori protiv silovatelja i pedofila. Naša podrška biti trostruko veća, jer ljudi su čekali pobedu istinske, domaćinske, porodične, suverene Srbije. Mi smo ponosni na sve dobre rezultate koje smo ostvarili u proteklom periodu zajedno sa Srpskom naprednom strankom i Aleksandrom Vučićem. Činom krunisanja srpskog kralja u ovom hramu ovde prestaće dužnost predsednika Republike. Svako od nas u pokretu Metla 2020. godine zna kako je stekao svoju imovinu. Da smo danas članice Evropske unije, dobili bi bar 7 milijardi. Da sprečimo ilegalne ulaske migranata u Srbiju. Po uzoru na Zlatiborsku kancelariju za saradnju sa Ruskom federacijom, neophodno je da se širom Srbije formiraju takve iste. Da se ukinu sve besmislene agencije koje služe samo kao partijski plen posle izbora. Pametni ljudi slušaju svoj narod. Dobro večer, vi gledate Upitnik, specijalnu emisiju u susret izborima koji će biti održani u nedelju 21. juna. Podsjetiću, građani će moći da glasaju za jednu od ukupno 21 izborne liste za parlamentarne izbore. Večeras razgovaramo o tome imaju li stranke plan za Srbiju. Moji gosti su Vladimir Orlić iz Srpske napredne stranke i izborna lista Aleksandar Vučić za našu decu. Dobro večer. Čedomir Jovanović, predsednik Liberalno-demokratske partije ispred Koalicije za mir. Dobroveče i vama. Dobroveče, dobroveče vašim gledalcima. I Valentina Reković, prva na listi grupe građana, jedan od 5 miliona. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam svima što ste došli u emisiju. Hvala na pozivu. Gospodine Orliću, vlada procenjuje dobre ekonomske rezultate u ovoj godini, uprkos krizi sa koronavirusom. Međutim, kakav je plan u slučaju da se ostvare predviđanja o svetskoj i evropskoj recesiji koja bi se mogla preliti u Srbiju? Pitanje ekonomije u stvari, pitanje svih pitanja. Vi kada pogledate šta je sve Srbija danas u mogućnosti, šta je sve bilo u mogućnosti da ostvari i u šta sve da uloži prethodnih godina, ključ na to pitanje je upravo bio ekonomiji. Dakle, zbog toga što smo se prema ekonomiji odnosili na pravi način, radili mudro, radili pametno, trudili se da povećamo broj zaposlenih u našoj zemlji, pa da onda na zdrav način osnažimo i svoj budžet. I videli ste u ostalom ti svetski faktori, Međunarodni monetarni fond možda na prvo mesto, ali drugi. Oni kažu, Srbija je napravila tu sjajan posao. I zbog toga jesmo bili u poziciji i da ulažemo sve ono što nam je trebalo, dakle i onu čuvenu infrastrukturu koju smo čekali po 7 decenija, poput autoputeva i koridora, ali i u zdravstvo, gde su ulaganja veće nego ikada i u sve drugo. A i danas, je plan, ukoliko svetska recesija ne mimoiđe Srbiju? Videli ste. Dakle, mi smo još, dok je ta kriza bila u punom jeku, izašli sa planom mera, koji je upravo predupredio loše efekte na našu ekonomiju u tom trenutku kada su, rekao bih, mnogi i u Evropi i u svetu imali ozbiljnih problema. Govorite o merama prema malim i srednjim preduzećima, 100 evra za građane. I ne samo prema njima, znate. Punoletne. Dakle, bilo je tu i za druga preduzeća, bilo je tu mera koja se tiču apsolutno svih poslodavaca. I vi ste videli efekat toga bukvalno u onom trenutku kada je Aleksandar Vučić izašao sa tim predlogom mera, šta država može da učini za poslodavce, šta može da učini za sve zaposlene, da im se sačuvaju radna mesta. A moram da vas pitam, ukoliko efekti mera budu trajali još 3 meseca po isteku, recimo, tog tromesečnog perioda gde zaposleni primaju minimalac i preduzeća primaju neposrednu pomoć, ne računajući odlaganje poreza i doprinosa za početak iduće godine. Poslodavci mogu doći ponovo u problem i reći da potrudili smo se da zadržimo zaposlene. Da li vi očekujete tamo negde na jesen da je moguće i kakav je u tom slučaju plan da ljudi ipak moraju da firme da otpuste ljude, da nezaposlenost krene da se povećava? Ako
Kako ste videli, upravo zbog toga jeste Aleksandar Vučić rekao da nam je dragoceno da iskoristimo prvi slobodan trenutak i da pokrenemo ekonomiju. Baš da ne bismo morali da brinemo o tim stvarima na onaj način na koji će, nažalost, mnogi u svetu morati da brinu. I mi smo to uradili. To je onaj čuveni trk uz pucanj. Ali videli ste da smo se tim merama bavili i ne samo tim merama, sve vreme. Vi ste praktično juče imali predlog novog seta mera koji se upravo na našu ekonomiju odnosi i na ove mlade o kojima sada u vreme pred izbore mnogi govore. Često država je izašla sa predlogom onih mera koji će njima da obezbede radno mesto, da neposredno stimuliše poslodavce da oni ne budu obeshrabreni razmišljajući da li će rizik biti veliki ili neće. Država će da pomogne kao što je pomogla i sa ovim o čemu smo razgovarali malo pre i sa mnogim drugim stvarima. Mera. Seto mera, čuli ste već juče, a bit će toga još, ali čuli ste za one koji će dobiti prvi posao. Po 20.000 ako su završili srednje obrazovanje. Hajde da razgovaramo tokom emisije o tome kako zadržati mlade u zemlji, ima tu kako samo pomoći jedna važna mladima stvar. Da se... Samo jedna važna stvar da vam kažem. Ajde u sljedećem krugu, molim vas. Poslednja rečenica zaista. Sve te mere koje smo već proveli i one koje smo najavili, bukvalno zavisi od građana Srbije. Dakle, od njihovog izbora 21. juna. Dakle, ako žele da te mere sprovedemo, ako žele da ih sprovedemo, onda treba da podrže izbornu listu Aleksandra Vučića za našu decu. Ekonomska rešenja u slučaju recesije. Prvo da prokomentarišem, gospodin Rolić, ne zavise ekonomske mere od onog što će raditi građani u nedelju na izborima. Nikada Srbija nije bila u toliko komplikovanoj situaciji, a tako bespomoćna. Uvek je u ovoj zemlji ekonomija stradala zbog pogrešne politike. Onog trenutka kada su uklonjene političke prepreke, a da sad ne vraćamo previše u prošlost, mislim da manje ili više svi znaju ko je te prepreke postavljao, ko ih je do poslednjeg branio, ko se transformisao, ko je bio ledolomac i krčio put. Onog trenutka kada smo se dozvali pameti, zemlja je počela u ekonomskom smislu da se menja. I zemlju nisu promenili ni Vučićevi, ni moji zakoni. Zemlje su menjali u pozitivnom smislu dobri zakoni, dobre odluke, hrabre odluke, teške mere, rezovi. I ja nikada nisam o tome ćutao. Kada je trebalo da se kritikuje, kritikovao sam. Kada je nešto trebalo da se brani, to sam branio. Moramo reći ovom društvu istinu. Naši ekonomski problemi danas su posljedica nečeg što je potpuno neočekivano, na što nismo mogli da utičemo. To je taj virus koji nas je... I to je nekako, to je genetska predispozicija našeg naroda. Kada smo imali unutrašnje potencijale da izađemo na zelenu granu, neke spoljne okolnosti nam to nisu dozvoljavali. Kada su postojale spoljne okolnosti, mi smo ovde branili ratne zločince, Karadžića, Mladića, lomili jedni drugima vratove i period ili ratovali jedni sa drugima, kao to je bio slučaj 90-ih. I period najdinamičnijeg razvoja sveta mi smo propustili ne statirajući, nego uništavajući ono što smo do tog trenutka stvorili. Šta ćemo dalje u ekonomskom smislu? Moramo zemlju politički stabilizovati, društvu reći istinu, a onemogućiti bilo kakav konflikt i nesporazum sa svetom, razumeti šta se u svetu u ovom trenutku dešava. Čini mi se da, ne da mi se čini, nego očigledno da to nije slučaj sa nama, da posmatramo da pri svojim posljednjim danima sveta u kojem smo rođeni, u kojem smo živjeli godinama, da se on prepakuje pred našim očima i da se o tome u ovoj kampanji uopšte ne govori. Moramo čuvati radna mesta. Mi smo apsolutno privreda koja je zavisna od spoljno-političkih okolnosti. Na minimum svesti mogućnost sukoba u zemlji, sukoba u regionu, svađe, sukoba sa međunarodnom zajednicom, pre svega mislim sa Zapadom. Spremiti se za odluke koje se moraju doneti ne da bi mi prodali još nešto što možemo da prodamo, nego da bi stigli taj život koji je davno otišao od nas. Tu pre svega mislim na Kosovo i verujte mi da će razgovori koji će se voditi 27. juna u Vašingtonu i u danima nakon toga uticati više na privredu ove zemlje od koronavirusa. Dobro, a šta mi možemo da uradimo u ekonomskom smislu? Pričat ćemo mi o Kosovu u ovoj emisiji. U ekonomskom smislu rekao sam šta je ono što... Imate li plan? Šta je ono što možemo da uradimo? Pa naravno da imam plan, ali mislim da sada da taj plan ni po čemu nije ekskluzivan. Čuvanje radnih mesta, podizanje konkurentnosti zemlje. Vi ste sami rekli. Kako? Vi ste sami rekli. Pa između ostalog... Da li biste vi istim putem, istim merama stabilizovali ekonomiju zemlje u predstojećem periodu? Ako govorimo o fiskalnoj politici, da, apsolutno da. Dobro. Ja sam oduvek bio neko ko nije bežao od teških odluka. 2008. godine sam preklinjao
Tadića da zamrzne plate, zamrzne penzije, sprovede fiskalnu reformu. Mislite da ćemo ponovo morati u nekom trenutku da donosimo teške mere i na taj način sprovodimo ekonomsku? Ja, i tada sam rekao Tadiću i to sam rekao kada su napadali Vučića zbog smanjivanja penzije. Reći ću vama sada, ja ne znam ni za jednu vlast koja voli da donosi teške mere. Ja ni znam za one koji vole da troše i da budu neodgovorni. Pa dok se ne dođe do kraja. Mi smo za ovih nekoliko godina platili cenu za jako puno vremena neodgovornog ponašanja. Znači, moramo čuvati radna mesta, moramo podizati konkurentno zemlje, očuvati one projekte koji su započeti sa partnerima i sveta, a ne gledati ovoj kampanji i slušati liste koje zagovaraju teranje stranih investitora, koje pujdaju narod jedni na druge, koje plaše Srbiju migrantima, vakcinama, 5G mrežom, tih budalaštine koje obećavaju povratak na Kosovo, bratstvo sa Rusijom i sa Kinom. Hvala. Ok, dovesti se u red. Mi smo zemlja koja je upućena na zapad i tamo moramo stići. Hvala vam, gospođo Cereković. Dakle, šta su vaše ideje o ekonomskim merama u slučaju neke velike ekonomske krize nakon ove korona krize? Pa, partner ove vlasti, Međunarodni monetarni fond, rekao je da će 2020. Srbiji BDP pasti do 3%. Neće ovo ekonomiju ni poboljšati to što se uzgaja marihuana u Jovanjici, niti će ovo ekonomiju poboljšati to što otac jednog ministra trguje oružjem na štetu srpske fabrike Krušik, niti će poboljšati to što se milijarde daju stranim investitorima. Zašto? Evo, pogledajte samo. Svaki četvrti poljoprivrednik u poslednjih 5 godina u ovoj zemlji je zatvorio svoju individualnu firmu, odnosno gazdinstvo. To je 23% poljoprivrednika. Ova vlast je donela zakon, IT sektor, koji je inače jedan od najprofitabilnijih kako u Srbiji, tako u svetu, ova vlast je donela zakon o oporezivanju paušalaca koji je potpuno udavio taj sektor, IT sektor u našoj zemlji. Pa su ti ljudi, pojedinci, morali da ugase svoje firme i da odu u zemlje u regionu, da ih tamo otvore, da tamo plaćaju porez, a ne u ovoj zemlji, u ovoj Srbiji. I tako svaki pojedinac koji u ovoj zemlji nešto pokuša da uradi, ova vlast ga sprečava, blokira, davi. Besmislenim zakonima, time što ogromne pare, milijarde daje stranim investitorima, onda oni dođu, pa onda vlast kaže, e pa onda će opština Smederevo da im izgradi džaba halu, da oni tu zaposle ljude koji primaju male plate. I onda tako Srbiju pretvaraju u jednu robovsku državu. Ovde su ljudi jeftina radna snaga. I zato 1 od 5 miliona smatra da veći deo novca koji i sredstava koji ide stranim investitorima treba usmeriti na mala i srednja preduzeća, na kičmu jedne ekonomski stabilne i jake države. A zar ove mere se ne odnose na mala i srednja preduzeća? Da se uspravimo, ali to nije dovoljno. Oni su sistemski ugušivani poslednjih 30 godina. Koliko radnji porodičnih firmi, onih sa tradicijom, je srušeno da bi neko došao nešto tu bespravno da gradi. A šta je dovoljno? Odakle pare? Znate šta je dovoljno? Većina sredstava koji ide stranim investitorima, koji firme dobijaju 18.000 evra po zaposlenom. Novi preduzetnik u ovoj državi od države dobija 180.000 dinara. Manje od 1.750 evra, 1.800 evra, koliko su im obećavali. Dakle, manje od toga. Strana firma po zaposlenom dobije 18.000 dinara. Ako veći deo tih sredstava usmerimo na mala i srednja preduzeća, što 1 od 5 miliona smatra da u prvoj kategoriji treba da budu ona preduzeća koja imaju tradiciju, koje su porodične firme, koje su sistemski ugušene, zato što su ona stub jedne ekonomski jake države. Evo primer, da onaj poljoprivrednik koji proizvodi papriku, ne izveze samo tu papriku. Zašto ga ova država sprečava da napravi teglu ajvara, da zalepi nalepnicu Made in Srbija i da se onda taj ajvar nađe? Kako mislite da ga sprečava država? Postoje neki programi, koliko ja znam, koji podstiču upravo takvo poslovanje. Podstiču ih za 180.000 dinara svakog preduzeća. Znate kako se zovu ti poslovi? Izvinite, samo da završim. Ili tako podstiču? Ne podstiču ih tako. Prvo moramo uložiti u mala i srednja preduzeća. Zašto? Zato što ti ljudi koji su zaposleni, ne mislim samo na onog zanatliju koji je preneo posao na sina, pa ona svog sina, odnosno na unuka, nego mislim i na velike firme koje postoje više decenije. Zato što ljudi koji tamo rade veruju
u te firme. Znaju da će imati taj posao. Strani investitor dođe, može da odluči za 4, 8, 10 godina da se pokupi i da ode, zato što mu ovde ne odgovara. Rasprodali smo zemlju, pa onda ajde sad da rasprodamo i ljude. Moramo ulagati u ljude. Pre svega toga da zadržimo ljude koji odlaze. 50.000 mladih sledećem... ljudi i starijih ode godišnje iz ove zemlje. To je naša sledeća tema. Hajde da vidimo, kada je reč o ekonomskim merama, gospodine Orliću, mi smo već imali jedno iskustvo smanjenja plata u javnom sektoru i smanjenja penzija. Da li vaša koalicija može na ovim izborima da obeća građanima da ako bude krize, neće je ponovo rešavati preko leđa radnika i penzionera? Ako ste pažljivo slušali, mi smo to upravo i uradili. A kad pričamo o platama i penzijama, onda moramo neizostavno da kažemo da i plate i penzije danas jesu veće nego pre nego što smo počeli da sprovodimo mere fiskalne konsolidacije. Jesu. Jesu li penzioneri i u kom slučaju oštećeni? Kažite vi sami, evo. Za tih 4 godine dok nisu sme... Čisto ne govore broje. Da li je u proseku 320-330 evra u vreme onog bivšeg režima veće ili manje od sada u proseku 509 u decembru, 507 u martu? Ja mislim da je danas veće. I to dakle govore... I ljudi dakle, iz sveta, a i naša zvanična statistika. To sam rekao za platu. Godina. To sam rekao za platu. Što se tiče penzije, sećate se kada smo te mere, o kojima je govorio i gospodin Jovanović, dakle, neophodne mere bez kojih, da budemo načisto, ne bi ni bilo ovih uspeha u ekonomiji koje smo napravili. Kada smo te mere preduzimali, rekli smo, vidjet ćete, odradit ćemo posao tako da na kraju penzije budu veće nego što su u tom trenutku bile. I mi smo do toga došli. Jel znate koliko su, recimo, početkom ove godine veće penzije u odnosu na taj period? Zavisno od iznosa, između 13,7, nek bude ugrubo 14, i 19,5%. Za sve penzije u zemlji. Je li realan taj rast koji spominjete plate 900 evra i do 2025. u ovom vašem planu do 2025. i penzije 430? Je li to realno? Je li to... Zavisi ipak od nekih ekonomskih tokova nadalje. To vam i kažemo za dalje. To je uslovno. Dakle, to je direktan odgovor na vaše pitanje. Šta je to što hoćemo da uradimo u Srbiji? Videli ste da strateški plan koji je lično predstavio građanima Srbije Aleksandar Vučić, predsednik Republike, koji se zove Srbija 2025, ima nekoliko važnih stavki i jedna od za ljude najvažnijih je ta. Mi hoćemo da prosečnu platu u ovoj zemlji približimo toj vrednosti od 900 evra. Sad, šta vam je pokazatelj da je to moguće? Pa činjenica je da smo došli do ovih preko 500. A sećate se da niko nije verovao kad smo pričali da će biti. I činjenica je da smo uspeli da podignemo penzije i za jedno i drugo kažemo, ljudi sada treba da raste dalje. Hvala to je naš cilj. Zbog Hvala toga, vam. Ne, izvinite samo, pošto nisam odgovorio, nisam imao prilike da se osvrnem na ovo o čemu su govorili ovaj gospodin Jovanović. Molim vas kratko, pa idemo dalje. Jeste, ali važno. Znači, znam ja da postoji određeni način merenja vremena, sve to u redu, ali upravo zbog toga što je gospodin Jovanović primetio da ne smemo da dozvolimo da uništimo ono što smo napravili. Zbog toga sam ja kazao, važno je kako će ljudi da se ponašaju 21. juna. I rekao sam, od tih ljudi zavisi, jer pokazalo se već, osim Aleksandra Vučića, izborne liste koja sledi njegovu politiku, niko drugi nije bio u stanju da ove mere sprovede u zemlji, da dovede platu na preko 500 evra, da ide na to da raste na 900. Pitali ste kako? Mi smo rekli investicijama. Mi smo dali detaljan plan investicija koje ćemo da napravimo, koje se odnosi na IT sektor, koji danas izvozi više nego ikad, ali i na mala i srednja preduzeća koja smo prva zaštitili, to ste vi primetili. Imate li sad vi da nešto dodate ili da replicirate? Jesu li ovo realni planovi, jesu li uzeli 100 evra namenjenih svim punoletnim građanima? Ja nisam. Dobro, zbog čega? Pa, to je bio moj način da podržim državu, da joj ne budem teret. Ne znam da li je to posebna podrška, ali ok, zbog toga nisam. Ne zameram ljudima koji su to uradili. Mislim da svako ko me pitao, ja sam rekao da uradi na onaj komentar ma neću Vučićeve pare. Ja sam rekao da to nisu Vučićeve pare, da su to pare ove države i da je... Odnosno građana? Države, građana. I da nigde nećemo stići ako se tako budemo i dalje ponašali. Prosto to što se tiče 100 evra. Što se tiče svega drugog, znači šta, ne možemo mi da gradimo zemlju na zanatima i malim preduzećima. Mladi koji idu odavde ne idu u zanatske radnje. Dobro, nego? Vi znate šta je problem ovog... Ali u celom svetu su mala i srednja preduzeća jezgro ekonomije. Oni su najveći deo ekonomije. Tako je. Tačno, po volumenu, po obimu. Šta je onda Ali problem? Ali ne po prihodima. Ne po prihodima. Znate kako se zovu ti poslovi kad govorimo o selu i o poljoprivredniku? Pa ne mogu sve biti multinacionalne kompanije. Ja ne govorim o multinacionalnim kompanijama. Nego? Uopšte ne govorim o multinacionalnim kompanijama. Ja samo govorim, mi imamo velike domaće kompanije, uspešne veoma.
najuspešnije i najbolje rezultate u agraru ostvaruju kompanije oni koji mi vređajući i njih i sebe opisujemo kao tajkune. Ono što je Mišković uradio sa jabukom, ono što radio Vojin Lazarević, ono što radila Viktorija grupa sa sojom, da ne nabrajem dalje uspeh u našem agraru, Kostić sa MK Komercom, to su apsolutno referentni rezultati. Koga bi država trebalo najviše da podstakne ako je potrebna ta vrsta pomoći? Država mora da stvara uslove. Država mora da stvara uslove. Mi smo ovdje ekonomski plaćali cenu pogrešne politike. Država nas je uvela 90. godine u haos. I to je, posljedica toga je bio ekonomski slom. Niko 2000. godine nije bio srećen pa prodavao naše kompanije. Privatizacija je proces bez presedana. Ne možete ga uporediti sa nečim u svetu. Mi smo imali najbolji model privatizacije. Zato što smo krenuli posljednju. Postoji još dva. Postoje li ona vaučerska privatizacija karakteristična za Češku i za Sloveniju, kada se podele vaučeri radnicima, pa su oni akcionari svojih firmi, pa se problem javi posle 10-15 godina, pošto ne može 50.000 radnika da upravlja kompanijom. A drugi model je bio onaj ruski, onaj divlji, pa smo mi krenuli nekim trećim putem. I polomila se kičma opet zbog politike. Znači, šta je ono što sad moramo da vodimo računa, da ne otežamo te životne prilike neodgovornom politikom? Hvala vam. Gospodin Zreković, dakle, plate, penzije, ekonomske mere? Država je pljačkala penzionere 4 godine protivustavno im oduzimala penzije. Protivustavno. Dakle, zamislite jednog penzionera koji gradi kuću, na primjer, koji je izgradio kuću za svog života ciglu po ciglu, pa stavio krov, pa onda stavio ogradu na terasu. I onda dođe neko i sruši vam celu kuću. E tako je ova država pljačkala penzionere sistemski 4 godine. Oko 660 miliona evra je sad dug prema penzionerima koji ova država mora da vrati. Jer kad se otpišu svi besmisleni projekti Vesića u Beogradu, ima dovoljno novca da se penzionerima vrati ono što je njihovo, jer im ova država time uzela i dostojanstvo. I kad se otpišu svi besmisleni projekti lokalnih moćnika Srpske napredne stranke, onda ima novca i da im se vrati to sa kamatom što im država u ovom trenutku duguje, to je 660 miliona evra. Što se tiče plata, koja je prosečna plata 500 evra, pa šta izvlači taj prosek ako je 25.000 dinara minimalac koji prima 40% zaposlenih u ovoj zemlji? Jel taj prosek možda izvlače neki funkcioneri, između ostalog i Srpske napredne stranke, koji primaju po više plata, ili neki funkcioneri drugih stranaka koji primaju 2 miliona dinara penzije? Jel taj prosek možda izvlači i gospodin Orlić sa moje desne strane, tako što nije prijavio Agenciji za borbu protiv korupcije platu koju prima na Visokoj medicinskoj školi u Ćupriji, gde je 8 profesorki ostalo bez posla, da bi gospodin sa moje desne strane primao još jednu platu, pa je pre 2 nedelje i slagao da ne radi u toj školi, iako postoje zapisi sa nastavno-naučnog veća, da on tamo zapravo radi. E to izvlači prosek u ovoj zemlji. Prvo, da bismo imali i vratili penzije penzionerima, to je pod broj 1 sa kamatom. To postoji u programu 1 od 5 miliona. A kako biste vi to vratili? Od kojih para? Ja sam upravo rekla od kojih para. Kad otpišemo sve besmislene Vesićeve projekte poput gondole, izmeštanja... Čekajte, ima li šta u ovom Beogradu da je lepo izgrađeno? Da vam se nešto dopada da je izgrađeno? Ima, ali to je pre ovih 30 godina sistemskog urušavanja države i korišćenja para građana Srbije za razvoj, ne Srbije, nego džepova određenih funkcionera. Promena za ove ljude jeste promena imena i prezimena na pločici kabineta. Eto, tako oni zamišljaju reforme i promene. Mi gledamo isti ljudi koji se vrte ovde 30 godina i ne nameravaju da siđu iz fotelja, zato 1 od 5 miliona izlazi na izbore, pre svega troga. Imate li kadrove da te reforme sprovedete? Treba da zadržimo ljude kroz partner projekat. Vrlo jednostavno. Partner projekat, to je partnerstvo studenta i države. I države, tako je. Partnerstvo studenta i države da zadržimo mlade u ovoj zemlji. To je jasan i precizan plan. Ajde, bit će sljedeća tema. Hvala vam. Hvala. Izvolite. Pa, za razliku od bavljenja politikom na nivou trač partije sa Twittera, tako sam ja razumeo ovo malo pre, postoje neke stvari koje su ozbiljne. Volim što se niste međusobno izređali. Primera radi. Treba znati da država već ima odličan partnerski odnos sa mladima. Između ostalog, kad pričamo o studentima.
Treba znati da je od 2018. godine... Ja sam student i država nema nikakav partnerski odnos sa mnom. Bez brige, gospođo, da sam ja vas na 101 u dahu izgovorenu laž na račun naše stranke ili bilo koga od nas prekinuo, vi biste odmah krenuli da negodujete i da kažete da vas neko prekida. Samo bih vas zamolio da ne reagujete tako u nastavku ove emisije. Dakle, studenti medicine od 2018. na ovamo, njih 400 je upravo kroz partnerski odnos sa državom pronašlo zaposlenje. Dakle, onih najboljih studenata sa prosekom 9, preko 9 do 10, medicinskih sestara i tehničara, 500. Mi već imamo značajno veće stipendije nego u vreme bivšeg režima, čiji je politički predstavnik, odnosno omladinska organizacija, pa politički predstavnik na ovim izborima pokreto od 1 od 5 miliona. Dakle, kad uporedite i onu prosečnu platu njihovo vreme sa današnjom, kad uporedite i to kako su izgledale stipendije onda i kako izgledaju danas, sve je bolje. Sve je bolje. I to nema nikakve veze sa tim što ste negde nešto pročitali. Nije dobro. Negde ste nešto pročitali dobro. Na mrežama. Ajde, skratite, molim vas, repliku. Samo polako. Skratite, molim vas, dakle, repliku. Ono što smo mi napravili danas je suštinska razlika koju pričamo. Kako smo je napravili? Pa tako što smo ulagali u ta radna mesta. Kad vam neko danas dođe i kaže potpuno neodgovorno, loše je dati investiciju, stimulisati investitora da dođe, onda vam direktno kaže oterajte ljude da nemam ovde nova radna mesta. Kad kaže loše je na taj način obezbediti sreću za jedno Smederevo. Sećate se šta smo uradili sa Železarom? Zašto jednako ne budu domaći privrednici? Zašto nisu jednako stimulisani? Znate to. Jel jesu sa 18.000 evra, ako je to taj novac? Znate da jesu jednako tretirani i domaći i strani investitori u ovoj zemlji. Znate da postoje godine tokom kojih smo više tih programa dali domaćim investitorima nego stranim. Da li može domaći investitor da dobije 18.000 evra za radno mesto? Može svako da dobije onoliko koliko je vredna njegova investicija i koliko novih radnih mesta donosi u Srbiju. Jeste pominjali Evropu malo pre. Znate kako se razvila centralna Evropa? Po upravo takvim programima. Pa znate da jedna Slovačka ne 18, nego 20, 30, 60 hiljada evra davala po radnom mestu za... Samo da završim rečenicu, ako vam to nije problem. Molim vas, završite rečenicu. Vidim da vam je teško da me slušate večeras, ali samo dozvolite da završim rečenicu. Pa su uspeli da naprave sjajan posao, da dovedu najvažnije predstavnike autoindustrije u svoju zemlju. Šta smo mi ovde napravili? Stotine hiljada novih radnih mesta mi smo napravili u ovoj zemlji. I sve je krenulo na bolje. I Krušik ima 600% veći prihod. Hvala vam. Ja neću moći da dovršim rečenicu. Pa završili ste tri rečenice. Pa nisam nikako. Pa molim vas, dakle, 600% veći prihod nego njihovo vreme i ništa se ne upropašćuje. Znate, da vam kažem, uzimate vreme od svojih sagovornika. Dogovorili smo se na početku emisije. Dogovorili smo se. Dobro, ja ću da se pomirim sa tim da ja nemam vremena koliko je ostali to. Gospodine, štopujte vreme. Nije mi teško. Gospodine Jovanoviću, kako mladi zadržati u zemlji? Je li to političko pitanje ili je to ekonomsko pitanje? 52.000 prema nekim podacima iz oktobra godišnje mladih ode iz zemlje. Pa, delom je i političko, ekonomsko, ali pre svega to je jedan sociološki fenomen koji je karakterističan za društva koje su manje ili više, to tako, gravitiraju tu ka srednjoj centralnoj Evropi, evropska društva, stara društva. To nije samo pitanje novca. Zašto bi zadržali mlado koji želi da ode i usavrši se negde u svetu? Možda treba da ode i da se vrati. Dobro. Ja ne znam koliko vi imate deci i koliko oni godine imaju, ali ja kad sam na početku ove kampanje, gledam tu Srbiju oko sebe i onda biram šta ću da radim u kampanji. Šta biste vi Valentini Reković koja studira, šta biste vi njoj da ste u vladi rekli u budućnosti, šta može država da uradi za nju? Šta država može da uradi? Tako je, da ste vi u vladi, recimo. Da će država čuvati mir, krčiti put, biti moderna, liberalna, slobodna, da neće lagati, da će reći istinu, da se neće baviti populizmom. Žao mi je, penzioneri. Žao mi je. Generacija mojih roditelja. Uprskali ste. Niste zaustavili Miloševića 90. Ili niste znali s Miloševićem da odgovorite na izazove koji su bili takvi kakvi su. Gde su penzije? Gde su penzije? U krvi 90. nestale. U bombama 99. Tamo su penzije. Tamo su nestale fabrike. Treba da te 90. plaše i dalje svet oko nas. Pa dobro, a moramo li se vraćati toliko u prošlost? Pa moramo, sad ću da vam kažem zašto. U 90. pričamo o budućnosti studenata. Svaki grafit u Hrvatskoj. Svaki grafit u Hrvatskoj. Srbe na vrbe i ne znam kakve gluposti. Dobro. Svaki grafit je headlines ovde kod nas. Glavna vest u medijima, je li tako?
A ne bi trebalo da budu? Ne, okej. Okay. Samo kažu da nije prošlost. A kada lideri sa lista kliču Draži Mihajloviću, u nedelju u kojoj su u Višegradu 200 km od nas, obeležava živa lomača. Dan kada smo mi Srbi, najgori među nama. Govorite o ovoj kampanji? Jeste, bagra četnička. 70 žena, dece, muškaraca, staraca, zatvorila u kuću, skinula do gola, opljačkala, pa žive zapalila. Pa šta biste, kako se sad osjeća taj narod dok nas gleda? Kako bi se mi osjećali da njih gledamo? Pa mi, nama para krene na uši kad čujemo da su pevali u slučajonici na svetskom prvenstvu Hrvati Topsona. Pujdemo, skačemo na Crnogorce i proglasimo ih ustašama što neko jutarnjem programu greškom pustio neku njegovu pesmu. Nije to prošlost. Da mi pitate šta bi radio, čuvao bi mir njoj. Da može Dobre. Da rodi svoje dete i da ne strahuje za njegovu budućnost. Ja imam sina od 16,5 godina. I kad gledam šta se dešava, zato kažem da će ono što će Vučić raditi u Vašingtonu uticati više na budućnost ove zemlje. Od bilo koje korone. Da li će da ide u rovove iz kojih sam ja izašao od 91. druge ili treće, pete, devete. To je obaveza države, da čuva mir je li to i političara. Dovoljno? Je li to dovoljno za mladog čoveka? Da je to dovoljno, nikad ne bismo krenuli protest, nikad ne bih ja sedela na ovoj stolici ovde. A krenuo je Đilas Nego bih već imala izgrađen život jednog mladog čoveka sa perspektivom. Međutim, ovoj našoj zemlji ni roditelji naši nemaju perspektivu i ne vide je u svojoj zemlji. Ni naši roditelji. Moj otac je otišao u inostranstvo jer su ga proterale sve vlasti u posljednjih 30 godina jer ovdje nije mogao da radi da prehrani svoju porodicu. Šta mislite koliko će Popovića, Petrovića, Pavlovića otići narednih mjesec dana sutra iz ove zemlje zato što beži i od jednih i od drugih, zato što iste recitacije, kao što je gospodin malo pre izrecitovao, divnu recitaciju, kao da su oni u Srpskoj naprednoj stranci u nekoj recitacijskoj... A to može neko i vama da kaže da vi recitujete da... ono što ste vi pripremili kod kuće. Gospođo Jovićević, ja imam 23 godine. Imam 23 godine. Gledam iste ljude na ovoj političkoj sceni kako se vrte 30 godina, kako pred svake izbore recituju i pričaju iste priče, niko ništa nije uradio, pa ste bili na vlasti 9 godina, zašto ništa niste uradili? Stalno pričaju kao da su opozicija. Pa ajde, što niste to uradili? Zato što neće, jer njima fotelje služe da razvijaju svoje džepove. Nego, znate šta je zanimljivo? Ako dozvolite sada da se ja nadovedem. Da zezaju ovaj narod. Ja ne znam da njima služi ova država kao ratni plen, pa pred svake izbore sednu da raščerupaju ko će koje ministarstvo. Svi su zaboravili na običnog čoveka koji živi u ovoj zemlji. Kažu, povećala se zaposlenost. Pa povećala se zato što ljudi idu odavde pa se zapošljavaju u Nemačkoj, Holandiji, Engleskoj, Finskoj, Rusiji. Niste to dobro razumeli. Hteli ste da kažete da se smanjuje nezaposlenost odavde, jer im se ponižava dvojanstva. Samo još da kažete šta biste vi uradili. Slobodu. Bavite se vlašću. Šta biste vi uradili? Imate li vi kadrove? Mora biti neki ministri. Vi sad kritikujete što je takva podela vlasti. Dakle, imate li te kadrove? Na vašoj listi su uglavnom studenti koji su rođeni 90-ih, mladi ljudi. Dakle, imate, ko sprovodi taj vaš program i šta biste vi uradili? Mi da imamo želju da sednemo u fotelje, mi ne bismo predložili odgovornost da vratimo politiku pomoću četvrte grane vlasti ili Narodnog saveta, koji treba da postoji, da građani biraju stručne ljude od ličnog i profesionalnog integriteta. Kako ih biraju? Koji nisu na referendumu, na izborima? Ne, na direktnim izborima. Dobro. Na posebnim izborima. To su isto na posebnim izborima. Poslanici ovdje služe da glasaju na zvonce i da klimaju glavom. Ako neko treba ovu zemlju da dovede u red, onda je to ta četvrta grana vlasti. Naravno da njima to ne odgovara, jer bi oni voljeli da se kriju iza političkih odluka, iza svake besmislene stvari koje su radili, iza svake pare koje su ukrali ove države. Njima ne odgovara da neko nadzire i kontroliše kriminal i korupciju i u vladi i u parlamentu. I loše zakone koji se donose. Ko će kontrolisati taj? Jer zakon u ovoj državi ne važi za sve. Ne važi. Posebno za nas. Izgleda iz 1 od 5 miliona. Pa kad neki batinaš vlasti napadne nas, onda tužilaštvo ne radi svoj posao. Završila sam rečenicu. Eto ko će kontrolisati. One koje kontrolisaju taj protest i finansirao ga od samog početka. Dakle, po rečima samih ljudi iz organizacije 1 od 5 miliona, to su plaćali ljudi Saveza za Srbiju, lično Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Boško Obradović, Lutovac i tako dalje. Ali Đilas bojkotuje izbore, oni su izašli na izbore. Kao što vidite, ne bojkotuje.
ovo je živi primjer večeras. Šta vi kažete na, dakle, šta vi kažete ne, na to? Ne, nego što gospođa kaže, što on ima da kaže, hoću ja da prokomentarišem par stvari. Kažem da ode sa gospodinom Đilasom kažu da pa razreše to što imaju. Nije dobro to što mi investiramo, i to što hoćemo da napravimo infrastrukturu na koju smo čekali 70 godina, koju gospodin Đilas, dakle čovjek koji stoji za ove priče, jedan od 5 miliona, nikada nije uradio. Dakle, ne bismo mi prošle godine napravili nešto što smo čekali 70 godina, da ga je kojim slučajem neku godinu ranije završio Đilas. Je li tako? To je osnovna logika. Ja bih voljela samo također, da pitate gospodina Orlića kako je ja imam sačekajte, sačekajte da završi, pa ćete u sljedećem krugu ne, nakon gospodina Jovanovića. Ne, bih voljela da ga pitate kakve veze dobro, ja sam ovdje koji vedim iz 1 od 5 miliona. Hvala vam, već je to Dragana Đilasa. Ja sam navikla da vi pričate. Dakle, kažu, devastiramo i uništavamo kad povećavamo zaposlenost. I ono što smo malo prečuli, vrlo je čudno. Kažu, povećava se zaposlenost zato što ljudi odlaze. To je nemoguće. Dakle, povećava se zaposlenost ako imate više ljudi prijavljenih da radi. Možda ste nešto drugo htjeli da kažete, ali to drugačije ne može. Kako da se prijave ako nisu u zemlji? Dakle, odgovorite na pa jesu ljudi u zemlji. I što je, znate, zanimljivo? Što se ljudi vraćaju. Za razliku od tog Dragana Đilasa koji stoji za vašeg pokreta, u ostalom, dakle, to su vaše reči, reči vaših dojučerašnjih saboraca, da je to omladinska organizacija Saveza za Srbiju. To nisam ja rekao, to je rekla Jelena Nasonović. Dakle, vi kada pogledate šta smo uspjeli da napravimo, to se nije dogodilo za vreme te bivše vlasti čije predstavnik gospođa Reković. I to ljudi treba da vide i da razumiju. Ja mislim da vidi da razumiju. Za vreme bivše vlasti zato ja sam ja imala 16 godina, tako da vas molim. U suštini mora da se napravi potvrda te vrste, da kažem, razumevanja od strane naroda. I zato sam rekao da je ono jako važno 21. juna šta ćemo da radimo. Jer ako ne bude odgovarajuće podrške za naš predlog da 2025. godinu dočekamo sa tim većim platama i penzijama, da investiramo i da dodatno ulažemo u našu ekonomiju, da je dodatno snažimo. Ja se bojim da onda možemo da se vratimo u vreme kada je gospodin Đilas 619 miliona prebacio na račune svojih firmi. Neki su, kažu, bili mladi, ali ih to ne sprečava da ga danas brane. Mislim da nam to ne nije treba. Nije tema. Hvala vam lepo. Gospodine Jovanoviću, Koalicija za mir zalaže se za prava svih koji su na neki način diskriminisani, za prava manjina. Vi ste manjinska lista u pokrajini, a odlukom Republičke izborne komisije niste to, iako ste nameravali, na parlamentarnim izborima. Da. U čemu je suština te situacije nelogične? Pa zato što ja nisam na pokrajinskoj listi, ja sam na republičkoj. Dobro. Eto, u tome je razlika. Želeli ste da budete manjinska stranka i na republičkim izborima? Ne, mi ne idemo, mi nismo uopšte razmišljali o LDP-u. To je nešto potpuno drugo. Pa čitav život sam manjina. Dobro. I štitite interese manjina. Yes. Da li su ugrožena verska i građanska prava Srba u Crnoj Gori? Jesu, kako da ne. Dobro. I šta u tom slučaju ukoliko budete u poziciji? Da kažem koga su ugrožena? Kažite, naravno. A od istih onih koji se prema njima ponašaju danas, onako kako se ponašali juče na Kosovu, a prekiče u Bosni i Hrvatskoj. Ko su ti ljudi? Pa te popurde što ih sada vuku tamo po ulicama, da urlaju... Mislite li da primenjujete sad jedan loš, nakaradan izraz? Ne mislim. Oni to zaslužuju. Oni to zaslužuju. Da vređate možda veru nekog ne, ne, kome su to veru. Sveštena oni nisu, lica koje oni nisu poštuju. Ta vera. Oni nisu ta vera. Oni su sve ono što je suprotno toj veri. Za mene je hrišćanstvo divno. Svaka religija je takva. Ona je odgovor na našu, ne racionalnu, nego neku duhovnu potrebu. Na šta liči to? Da ste u vladi, šta biste pretnja. Uradili? Na koji način pretnja. Biste... To je direktno, ošte nije važno gde sam ja. Da sam ja u vladi, to nikad ne bi bilo ni moguće. To je direktna pretnja Srbiji. To nema nikakve veze. Šta je direktna pretnja Srbije? Taj cirkus tamo nema nikakve veze sa Crnom Gorom. Litije nazivate cirkusom? Cirkus, tačno. I to je pretnja Srbije. Tačno. Gde su ti popovi da danas kažu? Jer ja treba da molim za oprost grehova koji su na našoj duši. Da bi naš narod bio miran. Ili vi mislite da... Znam da to ne mislite. Da nas više boli ono što smo kao narod morali da preživimo od onih kojima smo mi isto tako zlo naneli. Kako ćemo? Mi ne možemo jedni sa drugima. Pogledajte, čak mi jedni sa drugima ne možemo da budemo u miru. Kako ćemo da budemo u miru sa onima oko sebe? Kako da budemo u miru sa Crnogorcima koje nazivamo Ustašama? Ustašama. A vi, gospodine Jovanović... Zato što su doneli zakon. U redu, doneli su zakon, predložili su zakon, stavili van snage dok Evropski sud u Strasburu i Ustavni sud Crne Gore ne donesu odluke. Ne, nećemo. Ali zato, vi učestvujete također u takvom rečniku. Pa dobro, ja znam da ste za vaše crnogorske korene. Uverite mi, to nije upravo protiv vas. Ne, to, ja sam, to ja verujte, kažem, nema nikakve oni veze nisu, sa... Oni nisu apsolutno
fokusirani na Crnu Goru. Do dozdo prete Srbiji koja vapi da se nekako spase iz tog kosovskog živog blata. Gospodine Jovanoviću, vi kad potpisujete apel za osud ugrožavanja mira u Crnoj Gori od strane Beograda, za šta se optužuje vlast u Srbiji. Ne optužuje dakle, vlast u Srbiji. I govorite u tom apelu, govori se o spomenicima takve politike zvaničnog Beograda, to je genocid, etničko čišćenje. Govorite o Bosni i Hercegovini u kojoj deluje otvorena koalicija Ustaša i Četnika. Pa šta je to do isti taj jezik? Pa koji je jezik Olivera? Pa koji je jezik Olivera? Kad izađe Sarajevo, građansko, slobodno, kad izađu oni ljudi koji su preživjeli 90. 15.000 ljudi je ubijeno u tom gradu. 1.100 dece. 1.100 milica, ako moram tako da kažem. I kad ti ljudi izađu i kažu, ne može misa za Blajburg. Nažalost, to je tragedija ovog regiona. Izvinite da završim. Izađu i kažu, ne može. Dodik ćuti. Jer je u dogovoru sa Čovićem. Jer se čeka dan kad ćemo raskomadati tu Bosnu. I onda vi to zovete Savez Četnika i Ustaša. Kako se zove onaj koji promeni ime bulevaru Alekse Šantića, najlepšem Ostavskom bulevaru, koji promeni ime u bulevar Mileta Budaka? Kako se zove? Hvala vam. Regionalna pitanja, dakle, Beograd je često kritikovan. Crna Gora nije njihov cilj. Oni, Olivera, ovde nama žele kičmu da polome. Hvala vam. Dakle, kritikovan Beograd zbog toga što se meša isuviše ili se ne meša dovoljno. Koja je suštinski u budućnosti pozicija Beograda kada je reč o pitanjima, o problemima koji se u Crnoj Gori? Pitanjem se slažete s gospodinom Jovanovićem? Mislim da ste svojim pitanjem rekli sve. Dakle, Beograd, ajde da budemo do kraja otvoreni, lično Aleksandra Vučića. U isto vreme, isti ljudi optužuju za jedno i za drugo. I da se navodno meša unutrašnje pitanje Crne Gore i da se navodno ne zalaže dovoljno. I da bi trebalo više da se meša, on to ne zna zbog čega odbija da čini. I kad pogledate, to nikakvog smisla nema. Ljudi prosto moraju da odluče. Ako hoće da optužuju za nešto, ili jedno ili drugo, ne može jedno i drugo isto. Je li Beograd kriv? A ono što je suština... Zbog situacije često čujemo optužbe iz Crne Gore. Znati sami koliko je to uopšte moguće. Da Beograd bude kriv za bilo šta. Suština je da mi zaista, danas kad govorimo o odnosima sa Crnom Gorom ili bilo kakvim prilikama u toj državi, mi moramo da počnemo od toga da govorimo o drugoj državi. Je li tako? Dakle, činjenično stanje. Mi moramo da budemo oprezni, kao što niko ovde ne voli, da nam se prebaci, da nam se neko ovde meša u naše unutrašnje pitanja. Tako isto nije dobro da kad vam neko kaže, e sad vi to radite nekom drugom. Pa da to koristi za izgovor, za stvari kojima niko u Srbiji nije srećan. Znate, kada vidite da postoji problem, a realno postoji problem sa našim sunarodnicima u Crnoj Gori, između njihove zvanične vlasti i tih ljudi, nikome ovde nije svejedno. Ali moramo da vodimo računa kakve su naše pozicije. Između ostalog, zato što je tačno da bi, to inače sami kažu, naši su narodnici iz Crne Gore, njihovi politički predstavnici, da bi agresivan odnos Srbije njima napravio štetu. A mi treba da vodimo računa o njihovom interesu. I samo da vam kažem jednu stvar. Ti ljudi kažu sami, da ne bude da mi pametujemo iz Beogradskog studija. Dakle, Srbi iz Crne Gore kažu, odnos Srbije, zvanične Srbije danas i Aleksandra Vučića lično prema njima je najbolji odnos koji su imali ikada od strane svoje matice. Ti ljudi kažu da imaju podršku i političku i moralnu, ali i materijalnu i finansijsku, kakvu nisu imali nikada. I to je, taj način na koji možete pomogne. I ti ljudi stoje uz Aleksandra Vučića, kao što vidite, svaki put kada je reč o nekom datumu koji je važan za naš narod, oni kažu danas imamo od naše Srbije baš ono što smo želeli u svakom trenutku i ovaj način kako se ona bori za nas i naš interes, to je najbolji mogući način po njihovom mišljenju. Hvala vam lepo. Gospođice Reković, kako se rešava pitanje u jednoj suverenoj državi, a tiče se opet srpskog naroda i Srpske pravoslavne crkve? Prvo moram da kažem da 1 od 5 miliona podržava srpski narod gde god da se bori za svoja prava i u Crnoj Gori protiv tog mafijaškog režima, zato što se srpski narod izgleda danas bori protiv 3 mafijaška režima i u Crnoj Gori i u Republici Srpskoj i u Srbiji. Ali ko će da brani taj narod? Ko iz ove države? Ko sedi u vladi? Falsifikatori i plagijatori koji su kupili diplome i slagali da su završili fakultet. Dokazani plagijator Siniša Mali ili Nebojša Stefanović koji je slagao da je završio fakultet zato što je otišao ministar policije. Otišao u London u neku firmu, uzeo neki papir, dogovorio se sa Miđa Megatrendom da taj papir nostrifikuje
u svoju diplomu i da se tako zaposli kao ministar policije. Zbilja, kakve veze sad ima taj deo priče? Ko će da brani, vi ste pitali, ko će da pregovara sa suverenom državom? Ko će da brani narod? Ko će da brani narod ako vi, recimo, uđete u vlast? Takvi ljudi sede u vladi. Ko će da brani? Kad budu slobodni, fair i slobodni izbori, onda će da brane ti ljudi. Onda će da brane ti ljudi, taj narod na Kosovu i Metohiji. Ne mogu da ih brane oni koji su uništavali Srbiju 30 godina. Mora da se sedne za pregovarački sto. Ali, nažalost, sa plagijatorima, falsifikatorima možda niko neće da pregovara i da razgovara. Dakle, rekli smo, za pregovarački sto mora da sednu i predstavnici protesta, odnosno litija u Crnoj Gori, predstavnici Srpske pravoslavne crkve, crnogorske vlasti i srpske vlasti. Ako se to pitanje ne reši, rekli smo, bojimo se da će doći do rušenja i rušavanja srpskih crkava i svetinja u Crnoj Gori, kao što se desilo na Kosovu i Metohiji, da će za to isključivo biti odgovoran. Hvala. Hvala. Da li je taj dijalog jedini mogući način? Ako dozvolite, dijalog je uvek pravi način. Uvek pravi način, ali opet ne smete da propustite da primetite. Šta je bilo kud i kamo bolje? Bolje vreme za tu vrstu dijaloga i za pronalaženje rešenja od ovog koje evidentno jeste teško, pre svega za Srbe u Crnoj Gori. Pa sigurno period negde do 2006. kada smo mi nastavili kao dve nezavisne države, dakle svako svojim putem. I sad upravo ljudi koji politički stoje iz organizacije 1 od 5 miliona, tada su imali svoju odgovornost. I se sjećate šta su radili? Šta je tada radio, nažalost, zvanični Beograd? Oni koji su se na veliku žalost ovog naroda nalazili na pozicijama političkim u Beogradu. Ti koji su finansirali ovaj pokret. Ništa. Dakle, nije ih uopšte zanimalo. Da li ste vi normalni? Ja izvinjam se, moram da vas pitam. Da li ste vi normalni? Vi imputirate neku svoju Orliću. Samo da to raščistimo. Vi imputirate pokretu da oni nisu samostalni, nego da su oni sredstvo u rukama stranaka koje bojkotuju ove izbore. Oni sami kažu. Je li Jelena Nasonović sama kaže da su oni omladina Saveza za Srbiju? Nisam to ja izmislio, to je ona rekla. Jeste li vi samostalni? Da li bih ja ikad u životu izjavila kao što jesam da se borimo i protiv vlasti i protiv ove i ovakve opozicije koje uništavaju Srbiju 30 godina da je to tako? A što ste onda primali novac za kamion izručenje? Vi to znate. Ko vas je terao da primite taj novac od tajkuna? Vi ste finansirani od strane nekih opozicija. I vi ste sad uskočili u rupu koju je otvorio kao novinar Orlić da kažete ko je finansirao bilo što. Ni u pitanju rupa. Vi ste dužni građanima da odgovorite. Zašto me niste pozvali dok je trajao protest da govorimo o tome? Pa vi ste se sami pozvali ispred RTS-a. Da, kada smo se pozvali ispred RTS-a, Batinaš Srpske napredne stranke, sin većnika Srpske napredne stranke iz Zemuna, napao je fizički našeg snimatelja i tome postoji dva. Idemo na reklame, nećemo ići na temu upada u RTS-u. Odužilo se. Je li ovo stranka Dragana Đilas? Je li ovo stranka Dragana Đilas? Hvala vam lepo, idemo na reklame pa nastavljamo emisiju. Je sam ovo ja rekao? Hajde, nastavljamo emisiju posle reklama. Dobrodošli natrag. Gospodine Jovanoviću, kako se rešava pitanje Kosova? Čujemo izjave da u ovoj godini je moguće da će se načiniti korak dalje u rešavanju tog pitanja. Vi ste spominjali Vašington. Šta je vaša ideja, da li je to, pošto ste od uvek govorili o priznavanju realnosti, da li je nezavisnost ta realnost? Nezavisno Kosovo? Priznavanje nezavisnosti Kosova. To je svakako jedna od činjenica u ovom našem svetu. Vi kažete LDP u vladi, to znači brzo rešavanje pitanja Kosova. Kako? A LDP u vladi znači promjena u Srbiji ovde. A onda bi na drugi način sve to gledali. Nisam ja srećan zbog onoga što se na Kosovu desilo. Ja živim u ovoj zemlji. Ja 99. kad se ovde ginulo, nisam pobegao. Nisam ni 91. kada sam kao vojnik bio ta generacija koja je videla kakva će nam biti budućnost. Jeste tačno, vi kad kažete to je sve prošlost, tačno, prošlosti. Ali mi smo ostali tamo, u tim 90-im. Život nas je prestigao. I da li govorimo o Kosovu, da li govorimo o Crnoj Gori, da li govorimo o Bosni, da li govorimo o nama ovde. Stalno je prisutan ta agresija, taj konflikt koji je posljedica naše nesposobnosti i nemoći da se vratimo u stvarni svet. Nema penzija, ljudi. Pojele su ih 90-te. Nema Kosova kakvog je bilo u prošlosti. Izgubili smo ga, ginuli. Ostali smo bez naroda. Nema Srba u Kninu. Nema ih u Mostaru. Eno ih na groblju na stare crkve. Tamo je dalje Aleksa Šantić.
tamo je Ćorović. Nema Srba. Žao mi je. Na Kosovu ima Srba. Ima. Na Kosovu ima Srba. Ali ih nema u Prištini. Nema šta biste vi uradili od svih? Nema ih u Prizrenu. U Pećkoj Patrijaršiji, znate koliko ih ima? Slažem se, tamo gde ih ima, daj da ih čuvamo. Daj da vratimo Srbe tamo. Šta se može uraditi? Olivera, da možemo vi i ja da odemo. I na Ostrog. I u Savinu. Da možemo odemo na Kosovo kad želimo. A da to ne bude avantura. Da se ne švrcamo preko granice Republike Srpske i Crne Gore. Šta možemo da uradimo? Ovde da pogledamo jedne druge u oči. Razgraničenje, podela, priznavanje nezavisnosti. Šta je to što biste vi podržali? Ja bih podržao sve što je prihvatljivo za kosovske Albance i za nas ovde u Srbiji. Ako to garantuje transformaciju zemlje. Da li to razgraničenje? Verujte mi, za te tri opštine na padinama Kopaonika, ako je to častan izlaz za ovu zemlju, i ako se tim slože Albanci, zašto ne podržim? Ali da pravim Vajmarsku Srbiju? Pa nemojte da se varamo, Olja. Pa oni, neko sedi i posmatra sve to. Pa zašto bi mislio o nama? Pa polomit će nam kičmu. Reće ko vas šta pita? Hvala vam. Šta je rešenje kosovskog pitanja? Da li u ovoj godini je realno da se nešto može uraditi? Ova vlast nema rešenja. Čini mi se da nema ni volju da reši situaciju na Kosovu i Metohiji. Nema niko. Prvo su govorili ne damo gazivode, pa su onda za vreme pandemije dali gazivode. Pa ne možemo sačuvati Kosovu i Metohiji ako damo Kosovu i Metohiji internacionalni broj. Dakle, šta se dešava sa Srpskom listom ili ako vam je slađe... A šta biste sada uradili? Šta biste sada, gospođa Đice Reković? Prvo moram da kažem šta je problem, da dam dijagnozu. Imamo 5 minuta do kraja emisije. Jeste vi čuti rešenje za 3 emisije. Da dam recept. Šta je sa Srpskom listom koja je ekspozitura Srpske napredne stranke dole? Atmosfera je toliko kriminalizovana. Oni bitku pod znacima navoda za Kosovo i Metohiju vode tako što se voze jahtama na Crnogorskom primorju. Šta biste vi uradili, gospođice Reković? To su tabloidni naslovi. Daj da čujemo šta je rešenje. Samo to nisu tabloidni naslovi. Postoji fotografija dokumentovano da se to dešavalo. Ako me pustite da završim svoju misao do kraja, mislim da je u redu na javnom servisu. Završite misao. Imamo dovoljno vremena, kažemo. Dakle, Srpska lista koja je toliko kriminalizovala situaciju, pa je pokojni Oliver Ivanović, podsjetit ću samo na jednu stvar, rekao da se Srbin dole više plaši Srbina nego radikalnog Albanca. Pa su onda tog istog Olivera Ivanovića mučki ubili s leđa. Nažalost. Likvidirali ga. A ja vas vraćam na pitanje, šta je rešenje? Situacija na Kosovo i Metohiju. Niko ne sme da kaže kao pojedinac ja imam rešenje za Kosovo i Metohiju. Stav 1 od 5 miliona je jasan. Da se građani Srbije moraju izjašnjavati po tom pitanju. Ustav je sveto pismo za jednu zemlju. U Ustavu piše da su Kosovo i Metohija sastavni deo Republike Srbije. O tome treba da odlučuju građani. Ali kad bude uslova za fer i slobodan referendum, kad izradimo demokratiju na ovoj zemlji. I samo još jednu rečenicu da dodam. Pošto ova vlast se uvek dogovara iza kulisa i netransparentno, ako se desi da neki dogovor bude netransparentan, 1 od 5 miliona će imati vrlo transparentan odgovor. Hvala vam. Pa bilo je baš transparentno kada su tada odlazili u strane ambasade u Beogradu. Pričamo opet o ljudima koji su politički patroni pokreta 1 od 5 miliona o bivšoj vlasti i molili ne da ne dođe do proglašenja nezavisnosti Kosova, nego samo da se malo pomeri, da im ne kvari izbore. Sećate se toga. To je u američkim zvaničnim depešama evidentirano. Isti ti ljudi vrlo su transparentno dogovorili prihvatanje Euleksa, izmeštanje dijaloga iz Ujedinjenih nacija na neko drugo mesto. Vrlo transparentno su pitali, samo ne znam koga, kad su postavljali granice na Jarinju i Brnjaku između Srba i Srba. Sve je bilo savršeno transparentno. I onda se dogodi šta? Ono što pominje gospodin Jovanović malopre. Niko vas više ništa ne pita. Dakle, činjenica da do pojave Aleksandra Vučića i one politike koja je uspela da ovo ponovo stavi na sto kao temu, nas niko ništa pitao nije. Svako je uzimao šta je hteo, imao je slabe ljude, beznadežno zaljubljene u sebe na vlasti u Srbiji, koji su samo gledali kako da se lično obogate. E sad, šta ćemo sad? Nikad nismo dobili konkretno objašnjenje šta je predlog vladajuće koalicije, niti objašnjenje šta je to kompromis. Sad se mi, kao što vidite, pitamo. Dakle, za razliku od tih ljudi koji nisu radili ništa, nije ih bilo briga ni za Crnu Goru te 2006. niti bilo kada, ni za Srbe na Kosovo i Metohiji, ako ćemo iskreno, ni onda ni danas.
Šta kažu ti Srbi na Kosovo i Metohiji, o kojima, kao što ste čuli malo pre opet, trač partije sa Twittera, najgore reči. Ali zašto? Na račun tih ljudi, zato što kažu Aleksandar Vučić nam danas pomaže kao nikad niko. A to je činjenica, svima jasna. Dakle, da ostanu tamo da žive, da imaju infrastrukturu koju nisu imali, da imaju i zdravstvenu zaštitu i školovanje bolje. Pa u ostalom, u našem planu Srbija 2025, za Kosovo i Metohiju je predviđeno 150 miliona evra koje ćemo da stvorimo i tim ljudima obezbedimo. Pa zašto bi se neko time bavio ako ne misli ozbiljno? Dakle, i to šta ti je ljudi konkretno vide. Objašnjenje, šta je predlog vladajuće koalicije, šta je objašnjenje, šta je to kompromis? Jeste čuli, na primjer, kako vam je Aleksandar Vučić direktno odgovorio na to pitanje? Ali ja vas ponovo to pitam. Evo, sad ću ja da vam ponovim. Direktan odgovor glasi, danas to rešenje nikakvo ne nudi niko. Niko ne nudi ništa. Da, ali i vi ne možete da komentarišete nešto čega nema. A naša platforma je sljedeća. Da onog momenta, kada dođemo do toga, pitanje da li ćemo ikada, mi to zaista ne znamo, dođemo do toga da se rešenjem bavimo, to mora da bude rešenje koje će da znači mir. Rešenje koje ne znači mir, to je samo propast za sve. I onome ko bi eventualno u datom momentu mislio da je nešto dobio. Ako mir izgubimo, i njemu ode sve, kao i svima drugima. I drugu stvar moram da vam kažem i da budu svi načisto u ovoj zemlji sa tim. Svako rešenje može da bude onoliko dobro po nas, po naš narod, dakle i nacionalni i državni interes. Hvala vam. Koliko je Srbija jaka. Nemojte da mi se zahvaljujete. Kraj emisije, moram da se zahvalim, jaka, meni se zahvaljuje i režija. I zbog toga je važno da imamo i jaku ekonomiju, ali i jaku političku situaciju. I jedno i drugo zavisi od 21. juna i tu se narod pita. Ne samo zbog Kosova i Metohije, zbog budućnosti ove zemlje u svakom slučaju. Hvala vam, želim vam sreću i uspeh na izborima. Pozdravite. Hvala i vam na gledanju i laku noć. Ja želim našem društvu da ovo